Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci. Vi gledate još jedan intervju u izdanju Balkan Info produkcije. Ja sam Ivana Antonijević, a naš današnji gost je reditelj Miroslav Momčilović. Dobar dan, Miroslave, i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala, vas ne treba posebno predstavljati. Vi ste jedan od naših najpoznatijih i najnagrađivanijih reditelja. Scenarista ste svih svojih filmova, takođe po potrebi i producent, reditelj. Skoro svih, sem prvog filma, ako me ne vara, Kad porastem biću kengur. Svi vaši filmovi su apsolutni hitovi. Kad porastem biću kengur, evo, slobodno ću ih nabrojati, 7,5, Krvava bajka, Smrt čoveka na Balkanu, izvinjam se za ovaj lapsus, malo sam se zbunila, pošto sam ja ipak po profesiji glumica, vi reditelj, pa evo, to ona mala trema između glumca i reditelja. Slobodno mogu da kažem da ste vi čovek, to jeste mađioničar za filmove. Pogotovo sa ovim vašim zadnjim filmom, Vikend s Ćaletom. A pre nego što krenemo naš mali razgovor koji se tiče vašeg života i stvaranja, šta vi mislite o ovoj trenutnoj situaciji koja trese Evropu, a bogom i ceo svet? Ja bih pre toga samo rekao da su ove vrste televizije ili podcasta, YouTube kanala, nešto što je eksplodirao, što se mene lično tiče u vreme korone, i da je to jedan dobar oblik demokratizacije medija. Jer snimiti ovakvu emisiju na televiziji klasičnoj bi bilo jako skupo, gotovo neizvodivo. Dakle, više nema izgovora da ti trebaju skupe kamere, veliki studiju, rasvetljivači, tonci, da bi napravio nešto pametno. Meni je ovo na neki način psihološki održalo tokom korone, ta količina gledanja tih emisija. Svega je tu bilo, svačega je tu, može da se nađe. Imam, demokratizacija medija dovodi, internet je doveo do toga da možeš da čuješ to šta pametno što nisi mogao da čuješ ranije, a možda čuješ i što šta bizarno i neobično što nisi mogao da čuješ, ili što si mogao da čuješ od nekih ljudi koji su bili na totalnoj margini, da ne kažem čak možda i s one strane ove psihijatrije. Dakle, jedan neverovatno širok dijapazon sagovornika tema, od vrhunskih intelektualaca do reptila, do toga da je zemlja ravna ploča i tako dalje, što su bili pre recimo 20 godina granični slučajevi, sad su već manje više, mogu da kažem, mainstream. U svakom slučaju, Balkan Info i slični kanali su nešto što mislim da dovodi medije na pravu meru i da više ne postoji jedan centar moći koji se zove državna televizija ili neke dve tipa na državnoj televiziji. A što se tiče ove situacije u svetu, ono, naravno, mislim, brine me, stvar nije ni malo naivna. Ali ne znam da li bih trebao, to ja nešto mnogo pričam o tome, zato što smo mi inače preplavljeni na raznim medijima, po ceo dan pričam o tome. Ja to sve naravno pratim, kad je počeo rat u Ukrajini nisam spavao nekoliko noći, ono sam pratio, gledao. I moram da priznam, da pokušam da to sagledam s neke vedrije strane, iako stvar uopšte nije vedra i prilično je zabrinjavajuća, ali moram da priznam da ovoj poplavi tih opskurnih televizija i gostiju i ne znam čega sve ne, ja nisam znao da mi imamo toliko instituta, nekih centara, institut za bezbednost, za parabezbednost, centar za geopolitiku, institut za dubinska istraživanja, za transnacionalne,
nešto imam utisak. Ja sam znao da postoje naučni institut, ali nisam znao. Znao sam da imamo naučni institut i institute za majku i dete. Međutim, mi imamo izgleda na jednom 200-tinjak nekih para vojnih, para bezbednostnih ili ne znam kakvih instituta, a čini mi se da je većina tih instituta ono mamin stan i laptop. Bilo kako bilo, toliko se pojavilo tih eksperata, vojnih analitičara. Većina njih mi deluje kao potpuno priučena, mogu bih i ja sebe možda proglasim za nekog analitičara, za transnacionalnu bezbednost, ali neću to da radim. Moj osnovni utisak je da je jedna opšta nedostatak empatije prema patnji jednog naroda, i ono što je ono što me malo porazilo, mada sam ja toga bio donekle svestan, su neki penzionisani generali koji su isto u nekim sad centrima, znači vjerojatno imaju i dobre, osim što imaju dobre penzije, vjerojatno imaju još neka, neke prinadležnosti u vidu nekih honorarnih bezbednostnih centara ili instituta ili šta već. I kad ih posmatram, meni postoje jasno zašto je onakva sila kakva je bila jedna razna. Kad vidim ko su nam bili generali, meni je potpuno jasno zašto smo mi izgubili one ratove 90-ih u Hrvatskoj i Sloveniji. Čak smo super prošli ko nas je vodio. Pošto je poplava tih sveznajućih generala, para generala, analitičara, ima jedan koji mi je posebno simpatičan, koga sam primetio, koji u svakoj emisiji makar po dva puta pomene da ima 3 doktorata i 4 fakulteta. Pošto ima toliko je pametnih, ja ću evo da ostanem uzdržan, samo bih skrenuo pažnju na, čini mi se, jedan izraziti nedostatak empatije prema narodu i žrtvama jednog tragičnog sukoba. Ajde se mi vratimo na film. Dobro, pitala si me za aktualno, pa se rekao. A možda će taj analitičar sa toliko nagrada i fakulteta možda dobije ili bude podsticaj za neku ulogu u budućem filmu. Možda, to je... Za neki lik koji će možda stvarno postaviti... Da, pa ima Nušić onu dramu, DR. Mislim, to je lepo... kada neko završi toliko svega toga, nego je to jednostavno nije ukusno isticati u javnom nastupu. Sve ne mogu da budu vojni eksperti, ali ne mogu da budu eksperti za film. Ne može svako da bude ni vojni ekspert, ozbiljno zanimanje, ni vojni analitičar. Međutim, imamo na hiljade tih nekih para analitičara. Ali dobro, tako je vreme. Mi možemo na ti, bez obzira... Da, naravno. Što sam ja igrala jednu malu epizodnu ulogu kod tebe u poslednjem filmu, pa ostala bih na ti. Pošto je odnos reditelja i glumca uglavnom na ti. Da. Tako da nek ostane tako. Kako se osjećaš kada znaš da su svi tvoji filmovi apsolutni hitovi? Pa ne znam, ja sad nisam baš siguran da su svi apsolutni hitovi. Hit je nešto što... ne znači samo po sebi puno. Postoje filmovi koji su ili pozorišne predstave koji su bili hitovi, u stvari su ih, ali nisu prošli to rešeto istorije i zaboravili su za godinu dana. To su obično neke komercijalne tezge ili tako nešto. To eksplodira, zapali i posle se više toga, posle 2 godine se niko toga ne seća. To da li je nešto hit ili nije, za mene nije previše relevantno. Ja samo se držim onog stanovišta da je meni važno da filmove koje radim prođu to sito vremena i da klinci koje meni se dešavalo da sedim, ne znam, u čamcu na Savi, da prelazim na Adu i da čujem 2 klinca koji pričaju, o trećem koji nije pošao s njima, kažu, brate, neće nigde da izlazi, samo sedi kući, duva i gleda kenguru. I a ne znaju da sam ja to pisao. To mi je najveće priznanje.
I to kad čujem, ne znam, onaj odlomke, iščekaj me, ono, Petra, monolog Petra Božovića, ovinjaku. Doktor za ljubav. Doktor za ljubav, da, i da prozepamu i da, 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 to da film živi i da to što sam ja pisao, stvarao, živi u narodu, meni je to najveće priznanje. A to da li je nešto bilo nešto hit ili nije hit, to je, ponosan sam na to, naravno, to me koštalo velikog truda, odricanja i svega toga, ali ja se bavim, imam tu sreću, da se bavim poslom koji volim. To je divno, kad vam je hobi posao, meni je hobi bio gledanje filmova i čitanje knjiga i nekako se pretvorio da mi je to posao. Nekad malo dosadi, ali zato je tu i YouTube, Baka na info i ostale emisije. Vlasnik si mnogih priznanja i nagrada na mnogim festivalima. Za jedan film si čak dobio 20 nagrada. Da. Da li možeš da nabrojiš, recimo, sve svoje nagrade? Pa ne znam, ili... ne bih sad, ima ih dosta, ali nagrade su mi... Pa ti bude milo dosta, kad ih pogledaš? Bude mi milo, postoje. Pogotovo ako ima ovaj, ako ima i novčani deo nagrada. Ali naravno, skupljam i one, skupljao sam i te statue i sve to. To su divna sećanja, pre svega, ali ovaj... mislim da sam za svaki film to osvajao, ali... Nije to nešto što mene... Nije to nešto što mene motiviše da radim dalje. Ovo me motiviše, ovo što sam ti malo pre rekao. To kad prepoznam da među prijateljima ili čak i neznancima osetim da nešto što sam ja radio postaje deo neke, makar trenutne kulturne baštine. Možda će ostati za večnost, možda neće, možda će biti zaboravljeno, nije ni važno, ali nije zaboravljeno u trenu kad je nastalo, što već dovoljno. Evo, traje već 10, 15, 20 godina, ja sam zadovoljan. To kad nešto ostane na 2, 3, 4 decenije, to se već zove lektira. Tako je, znači to ti je faktički najbitnija nagrada, omiljena nagrada. Tako je, meni, evo, kad si pomenuo nagrade, ispostavio se da je meni najnagrađivaniji film Smrt čoveka na Balkanu koji se snimio bez novca. Znači, uz veliku pomoć prijatelja, snimatelja, glumaca koji su svi radili u ovaj... u nedostojnim uslovima, u jednom stanu, nas je bilo 40-oro od mesec dana, bez honorara, bez ugovora, samo na reč i bez jedne ružne reči, bez jedne svađe, bez jedne psovke. To danas delo nezamislivo, vi danas kad razgovarate sa glumcem ili snimateljem ili, ne znam, montažerom, tu podne prva rečenica, koliko je to po danu. Koliko to para po danu, to da kod nas je bilo nula po danu i nula po mesecu. Ali nas je okupila ta zajednička ideja o tom filmu u jednom kadru, u jednom prostoru i onda se ispostavilo da je to film koji je u tom art smislu dobio najviše nagradu, on dobio nagradu Karlovim varima za najbolji u filmu u selekciji nezavisnih filmova, ali to su jedini film koji je snimljen zaista bez novca i koji je, to je jedini film, jedan od retkih domaćih filmova, koji je više zaradio nego što je koštao, pošto je koštao skoro nula, zaradio je, ne znam, imali smo 40.000 gledalaca u bioskopu. Kako je nastala ideja za taj film? Ima jedna anegdota u vezi toga. Da. Ja sam ono veliki ljubitelj stojnog tenisa i moj prijatelj Sale Karakašević me zvao da dođem jednom 11. april gde ja volim da igram i tamo se desio jedan čudan događaj da je jedan stariji rekreativac, penzioner, igrajući sa svojim prijateljima kolabirao, pao na pod i ovi su pokušavali da mu pruže prvu pomoć, zvali odmah hitnu pomoć,
To je bilo neko, ono, 4-5 popodne, gužu u saobraćaju. Čovek je umeđu vremenu, te gospodin stari je umeđu vremenu umro. Hitne pomoći nije bilo, nije bilo. Ovi ljudi koji igraju za stolima, pored gledaju, termin prolazi, hitna pomoć ne dolaze. I u jednom momentu je situacija izgledala tako da je hitna pomoć došla posle sat vremena, da su ovi na tri susedna stola igrali stoni i tenisa, a ovamo je ležao čovek pokriven peškirom. Čak se desi da dva tri puta pređe loptica u ovaj deo, on dođe, uzme lopticu, da šomazga u on, život ide dalje, termin teče, čovek je umro, eto to mi je bila inspiracija za film Smrt čoveka na Balkanu. Crni humor, kako bih rekla. Dobro, mi smo satkali, naša kultura je satkana od crnog humora, to je jedno naj, po mom mišljenju, ja srpski narod, moj narod, ne smatram ni najpametnijim, ni najjačim, ni najobrazovanijim, naravno, ali ono što mi se dopada kod nas je ta neka, je vitalnost i ta sklonost ka crnom humoru, koja postoji na Balkanu, kod nas, kod Rumuna, mislim da je tu najizrazitije, to odražava tu vrstu vitaliteta, da život, čak i tragične događaje, sagledaš sa neke vedrije strane. Jednakše se zakucati se u depresiju i to da je sve tragično i besmisleno. Znači, recept može da bude crni humor. Ko je duhovit, ko ima osjećaj za humor, ko nema osjećaj za humor, ima nešto drugo, može da trenira, da trči, da... Samo ne je to prepuštanje depresiji, beznadju, a za tako nešto ima milion razloga. Ti si dete Novog Beograda. Po čemu je odrastanje na Novom Beogradu specifičnije od odrastanja u centru grada? Pa ja sam na Novom Beogradu, da. On je jako uticao na mene. Ja sam išao, tamo sam rođen. Odnosno, rođen sam u Višegradskoj, ali tamo sam odrastao. Kod fontane. I, tamo sam išao u vrtić, osnovnu školu, Ivan Gundulić, u devetu gimnaziju i ispostavio se da sam i na fakultet išao na Novom Beogradu, na FDU. A tu je i Bežanijsko groblje, zato nešto za kraj. Novi Beograd je jako važan u mom životu i uvek sam cenio autore koji imaju svoj svet, koji ne beže od njega, mada ne smatra manje vrednim autore umetnika koji se bave nekim izmišljenim svetovima, ali recimo to Faulkner, Mark Twain, Mississippi, Jug Amerike, to je meni uvek bilo nešto najdraže u literaturi ili na filmu. Kad vidim da se neko stvarno, kad neko stvori svoj svet, da li je on stvaran kao što je Mississippi, jer ima neko izmišljeno ime, ali u kretanju u tom mikrokosmosu, to je za mene, pa možda jedan od najvećih dometa umetnosti. Novi Beograd je bitan zato što je to, Novi Beograd je najveći projekat bivše Jugoslavije, uz JNA. JNA i Novi Beograd su dva najveće projekta bivše Jugoslavije. S tim što je ovaj Novi Beograd ostao i dobro je, ovo je propalo. Mislim, nije na... S tim da je Novi Beograd je svoj puni razvoj i procvat doživio za vreme Tita, odnosno posle 45. Ali su projekti za Novi Beograd postojali i u vreme kralja Aleksandra, odnosno u vreme Kraljevine Jugoslavije. I sad tu postoje dve škole, kako je Novi Beograd dobio ime. Po prvoj koja je meni draža, je da je u Tošinom Bunaru, na Bežaniji u Tošinom Bunaru je postojala kafana koja se zvala Novi Beograd. U vreme dok je ono sve bila močvara. I kada je naš veliki arhitekt Dragiša Brašovan dobio pre nemačke okupacije predlog da
napravi projekat za jedno veliko područje, za tu močvaru od Obežanije, a desno do Zemuna. Kažu da mu inspiracija je bio to naziv te kafane. To je sad sve nagađanje. A po drugoj teoriji, Novi Beograd je dobio ime po onom danskom nasipu. To je ovaj nasip sa one strane Brankovog mosta, s Novobeogradske strane mosta, koji su radili Danci u vreme isušivanje močvare. U vreme kad se pravi ovaj sajam, staro sajmište i tako dalje. I stari aerodrom na Novom Beogradu, to je sve postao pre Drugog svetskog rata. Ta danska izvođačka firma koja radila taj nasip i po kome se taj nasip i dan danas zove danski nasip je na upravi svoje zgrade imala natpis te danske firme na latinici i veliki natpis ćirilično Novi Beograd. Jedna od ta dva, da li kafanu u Tošinom bunaru, da li su nam kumovi Danci ili Bežaninci, nije ni važno. Bitno da je to je sad najveća i najbogatija opština u Srbiji. I ja sam ponosan na to. A da li je danas živeti na Novom Beogradu isto kao i ranije? Ne. Možda se zato tu jedno vreme imao sam alergije na ove tržne centre silne koje niču po Novom Beogradu. A onda se shvatio da grešim. Da mislim da je to neminovno. Ne može čovjek da zaustavi progres. I da ostane, da živi u ulici u kraju kako on to vidi u detinjstvu, da život ide dalje. Ne možeš ti, protiv toga ne možeš. Ali, upravo to odrastane, dakle, Novi Beograd je nastao na močvari, isušena je močvara, zatim je taj teren sondiran. Inače, pomenuo sam Dragišu Brašovana koji je dao taj projekat koji nikad nije ni urađen jer je krenula okupacija, krenula Drugi svetski rat, pa je po projektu Nikole Dobrovića rađen Novi Beograd, kakav mi danas znamo. Ali, dakle, nisu bile močvare, ali vreme kad sam ja bio klinac, kad sam ja odrastao, pa i pre mene, to su bile onako zgrada, što bi rekao moj drug, trči pa zgrada, ono. Znači, zgrada, pa jedna peščara, pa ništa, pa zgrada, pa blok zgrada, pa opet. To je uglavnom se oko peska sa sve to. I moguće da je, recimo, da sam ja tu negde napravio tu kopču, da pribe sa Mark Twainom, s Mississippijem, tu je Sava, peščare, trska, idemo da jurimo žabe, nema nas, pečemo krompir tamo negde, sakrijemo se, to je nama izgledalo ogromno. I moguće da sam se ja tu tako to spojio na to, Mark Twain, Mississippi, Tom Sawyer, Huckleberry Finn, i meni je detinjstvo bilo predivno. Ja, kad sagledaš objektivno, sada sad mi smo proveli ono nevice tu malaričnih komaraca detinjstvo, ali meni je zakon njegovo detinjstvo najlepše. Tako da je meni Beograd iz tog perioda najdraži, ali drag mi je i danas. To je to, grad se razvija, ide dalje, ono što je problem, mi smo tako malo, što se tiče urbanizma, arhitekture, mi smo tu zaista malo, na zapečku nismo baš aljkavi smo, nismo ažurni, ne bavimo se, nismo sistematični, pa tu nikne zgrada da ne bi trebala da nikne i tako dalje. Da parafraziram poznatog reditelja od Sonovesa koji je rekao za Beograd da nije lepšeg mesta, ni ružnije grada. Meni je i grad lep, da se razumemo, ali činjenica da nije rađen, da nije izveden i vođen po projektu, kako valja, kako bi ozbiljni urbanisti to vodili, ali imamo jako dobar izgovor. Imali smo rat svakih 30-40 godina i Beograd je rušen, mislim, jedno 200 puta. Eto, pa možda se tu krije odgovor na taj malo haos, a verujem da je današnji Beograd i Novi Beograd, naravno, klincima drag i divan za odrastanje, kao što je meni bio kad su bile to fontana, peščara, blok, psi, lutalice,
šefovi gradilišta koji nas jure, smo mi krali one cevi, armature, pravili duveljke, ne znam šta sve, ne. Svako mi u svoje vreme, njegov grad i njegov kraj najdrži. Možda se prisjetiš kako je bilo tvoje detinjstvo? Kako si bio kao dete? Ja sam bio dobro dete, mislim, ja nisam... Sam često bežao iz vrtića, pa su mi ispisali i onda me je čuvala baka. I onda sam imao taj veliki stepen slobode. Ali nisam ga zloupotrebljavao, mislim... To je bilo bezbrižno vreme u tom smislu da ti... Mislim, nije se ni znalo što znači... kriminalac, pedofil, tu jednostavno... Mi izađemo napolje i dođemo uveče. I to je to, nikad mi se ništa nije desilo. Ne znači da tih devijantnih pojave nije bilo i tada, nego nije bilo u novinama. Ali je nekako bilo bezbedno, bilo je dugo vreme, mi smo živjeli u vreme jedne plišane diktature. Dakle, u jednopartijskom sistemu, a koji opet bio finansiran sa zapada, dakle, mi nismo iskusili taj tvrdi socijalizam u kom su živjeli Poljaci, Rumuni, Česi, Bugari. Dakle, to je nešto, to je jedinstveno vreme u kome se živio. To je neki stvarno bio, što bi rekao Aca Popović, pokojni komunistički raj. Kao socijalizam, jednopartijski sistem, a ova stiže sa zapada, finansiraju se, živimo. Mislim da to kako se živjelo tada, da je stvarno bio ono predivno vreme, mislim. Naravno, izuzimam ljude koji su bili politički neistomišljenici, koji nisu imali pravo da se izraze, koji su bili unutrašnji ili spoljni emigranti. Njima nije bilo dobro. Ali to je mali procenat. Ne volim ni da idealizujem to vreme, ali činjenica da je meni glavni osjećaj taj bezbrižnosti. Taj osjećaj bezbrižnosti da ne može ništa da ti se desi. I čak tad, i tad su postale neke privredne afere, korupcije, ali tu tad direktor velike firme je mogao maksimalno da ima veliki stan i vikendicu van Beograde i ako je baš ono namazan da ima i neku malu kućicu na moru. To je bio maksimum toga koji si ti mogao da se obogatiš uz sve pronevere, mahinacije. Danas je to na 10. stepen. Danas, ako nema korumpirani političar ili privrednik, pričamo o korumpiranoj osobi, 15 miliona evra nekretninama, on je, što bi rekli u mom kraju, Indijanac. Dakle, i kravo se manje. Kao mali volao si krovove, liftove, podrume. I to si posle preneo na filmsko platno. Da. To je možda neki potisnuti kompleks više vrednosti. Inače ti kažem, to je detalj, ja sam prvo, dok me, pošto rekao sam da me čuvala baka, ne sam volao da se peljem na plakar u dnevnoj sobi. I onda sa plakara sedao i gledao, kao čitao novine, mada nisam znao da čitam, nego glumim da čitam novine, i gledam jutarnjim programom, Opstanak i to kockicu, na plakaru sve vreme, tamo i doručka. I onda se spustim s plakara, izim napolje i dođem uveče. I onda krovi, mada smo mi krovi, meni je krov bio fascinantan, prvo na kraju nije mogla da se izađe na svaki krov, tu su postoje zgrade gde su krovi bili zaključeni. Ali mi smo bili toliko slobodni kad odemo tamo, ali moram da ti kažem da je u stvari naš glavni motiv izlaza kada krov bio da pušimo, da se sakrijemo, jer ti sad tu, Novi Beograd, onako čistina, nemaš ti tu sad, imaš zgradu, imaš neki parkić, imaš travnjak, i može da te vidi mama sa... Može da te vidi mama s prozora. Petog sedmog sprata. Može da ti vidi i otac kad se vraća s posla. Komšija. Komšija je bio ozbiljan autoritet. Ko sad šiša komšiju i nastavnik u školi? U moje vreme, ja sam... Možemo se vratimo kasnije na to, ali... Bila je tu neka ekipa koji su kasnije postali ozbiljni kriminalci, da ti tu nastavniku nešto kažeš i učite, to je bilo potpuno zamislivo. Najveći... Čak su i oni to poštili. Potencijalni kriminalci su se plašili razrednog direktora škole. Te ljude danas niko ne zarezuje. Tu danas je jedan potpuno devastiran, obesmišljen
neverovatna nepravda je učinjena kao prosvetnim radnicima, to je nedostatak bilo kakvog poštovanja. Ali da se vratim na krove, dakle, mi smo tu, dakle, upravo to, da me vidi učiteljica da puši, to je kraj, to je kraj sveta. Ovi danas izlaze sa časa da bi zapalio cigaru pa se vrati na čas. Te smo tako mi prinuđeni bili da idemo na krove, nije to sad, nismo bili neki vizionari, astronomi. Ali, naravno, izlazili smo da bi se krili to kad pušimo cigare, ali smo ostali duže nego što smo pušili. Ima nešto u tome, ti to gledaš sa visine, pukne, sve se vidi, osjećaš se ko Njegoš, kao neki ono blokovski Njegoš. Više vidi onaj na krovu nego onaj pod krovom. Ali, posle smo mi tu svašta radili na krovima, gledali smo imali futbol, to su bili ljubavni sastanci i tako dalje, ono. Ali ja jesam imao neku vrstu fascinacije time. Eto, i to je ostalo meni, to sam u Kenguru, u stvari, uradio jedno od tih priča. A se sećaš nekog zanimljivog događaja iz tog perioda kad si bio mali, pa neki nestašluk sa krova ili iz lifta ili iz podruma? Jo, svašta je tu, Pa prvo što se setiš, što je zanimljivo. Da. Ne znam, mi smo tu... Imali smo to dozivanje, to sam ubacio u kengura, ono, kad neka nesrećna zaljubljenost, pa do vikumane devojčice. Mislim, bilo je tu raznoraznih stvari, ništa se tu sad nije desilo nešto što bi mi ostalo onako urezano u sećanje. Sve mi je to urezano, ali ništa, kažem, ja nisam bio neko ko je bio incidentan, nisam bio s one strane, bio sam dobar đak, tako. Desilo se jednom da smo krali nešto u prodavnici, neko bezvezano, krem bananice. I onda nas je poslovođa video, i došao je sa razredom na krov se popeo. Kad smo videli njega i razrednu, to mi je bio ono kraj sveta. Bio sam nici da skočim s onog od neprijatnosti. Ali, to danas delo je toliko benigno da mi gotovo pa neprijatno da pričam o tome. Pištolji nisu postoji, ja sam to nikad bi se prvi put postojali su, ali ne tako prisutno kao danas, se pa se prvi revolver u životu i do vojsci. A što je bilo tvoja najveća ljubav ili opsednutost u detinjstvu? Ja sam... Što je bile knjige ili... Ne. Ne, ja sam knjige zavolao negdje u petom, šestom razredu. Televizija. I boks. Ja se želeo da budem bokser. I bavim se onim čim se bavim sam zato što nisam uspio da budem bokser. Ali ja sam gledao televiziju kao, mislim da je to već bilo na nivou obsesije. Tad su postojala dva kanala, prvi i drugi. RTB1, RTB2. Ja sam to gledao kao obsedu. Bio je čak, sećam se, bio je neki popodnevni tednik, kad je recimo dnevnik na mađarskom. Još po Kilanucu, ja ne znam reč mađarskog, ja odgledam i to. I čak uvečer, kad prestane program, kad počne onaj sneg, ja i to odgledam jedno 5 minuta i onda to spavam. I onda spavam. I druga je bila boks, to ono, mečevi. Mohamed Ali, John Fraser, Foreman, koji su bili ono u 3-4 ujutru, pa ja to čekam, pa me otac probudi, pa to... Hala sportova, tu sam hteo da... To sam i na malo i trenirao, samo što sam... Tako, tu je bilo malo sportno društvo, pa sam popustio školu, pa sam prestao da treniram. Ali, imao sam to kopačke rukavice, bokserske, to mi sve je bilo... Mi smo bili opsednuti sportom, nije bilo... To moraš da... Futbol moraš da znaš da igraš. Basket, to jednostavno si ono odsečan ako to ne znaš, što danas nije tako ono. Danas vidu, danas je sve nekako kroz institucije.
Ja nisam siguran da je to dobro. Znaš, ono, vidim da moji vršnjaci ili malo mlađi od mene tu, oni uglavnom provode vreme tako što idu po, čekaju, ili voze dete na trening, ili čekaju dete s treninga. A naši trenici su bili tu ispred zgrade, napolju, po ceo dan. I tu dođe, ja mislim da se to, recimo, da to itekako utiče na, recimo, pad našeg, ono, futbala ili košarke, poslednjih, ono, deceniju, dve. Jer nema te prirodne selekcije. Ti ne, talenat je teško otkriti, ali ga je teško i sakriti. Ako si ti ispred, znači, kod nas je išla trenera futbal u, ne znam, Bežaniju ili Radnički ili IMT, onaj ko je tu najbolji ispred zgrade. A sad tebi roditelji uplate, ne znam, 70 evra mesečno, ti igraš u nekom balonu ili ne znam gde, i ne može trener da te otvira s treninga, jer ti plaćaš. I otac koji plaća, kaže treneru, ja sam dao 70 evra za ovaj trening, zašto moj mali ne igra? I on mora da stavi da igra. E, to nije bilo tada. Bila je ta prirodna selekcija. To ako ti pokreš na ulici, onda odeš tamo, a da roditelj dođe kod trenera da ga pita što moj mali ne igra, to je bilo potpuno nezamislivo. To je potpuno, a to je danas potpuno, to je to. Svi imaju mobilni trenera, čuju se s njim. Ti nisi smeo da... Ja sam ti vidio vrlo kratko vreme isto onaj tenis. Da ti uđeš, da otac uđe da gleda trening, to ni mogao, ne može, sediš tamo ispred, čekaš u kolima i to je to. A danas je to, sve je to, plaćeni termin ko je platio, taj mora da igra i ja nisam siguran da bi danas kroz ove naše škole futbala prošli Pixi ili Deo. Možda bi otpali u nekoj selekciji. Uopšte nisam siguran to. Je li postala neka lokalna legenda tvojeg detinjstva? Da. Bilo ih i više, neki su čak bili izmišljeni, ono. Pa ko ti je najviše ostalo? Mi smo imali... Ja, moji drugari i ja iz kraja smo imali... Rekao bih prvo nešto što je... Naše najveće opcije su bili fliperi. I ovaj... I ti diskomatici, od kojih jedan bio i se zvao i Peconi, ispod 11. aprila, i mi smo imali te neke lažne ideje koje su pričali, koji su bili navodno kralje, i mi smo obožavali da imamo flipere, to sve smo davali za to, nije bilo poker aparata, ono, i tih stvari, nego fliperi. I onda dolazi je neki, ja se sećam, on je bio Bosanac, zvao se Car. Da li se tako zvao, vozio je motor. I igrao odlično flipera. I on je nama pričao, najpoznatija marka flipera je Williams. I on je nama pričao, on je nama tu uzimao i žetone, malo on tu nas varao i za pare, mada su bile vrlo sitne pare. Nije on to radio zbog toga, on je radio to zbog toga zato što je bio egomanijak. I zato što volao da ga gledaš dok igra, a igrao jako dobro i onda si učio. I onda je nama pričao ko postigne neki rezultat tri puta za redom na fliperima, njega pošalju u fabriku Williams flipera, koja je veličine futbolskog igrališta, i ti tu hodaš između onih pečuraka i onda naleti kugla u ljudskoj veličini, pa ti moraš da skočiš u rupu. Mi smo svi verovali u to. Nismo verovali da razvali smo tu priču Carevu o Williams fliperima, verovali. I makar sam ja verovao. A od ovih, zaista tu nekih zvezda, meni je bio, tu su u kraju bili poznati, ne znam, Žorž Stanković, koji sede u fontani. Ja, ono, nisam smela da priđe na 5 metara, i on čovek, ono, bio stari, ne bi, možda, vjerojatno bi mi samo platio sok, ali ja nisam, ja sam njega gledao kao na neku, ne znam, ne mogu da kažem kao na fantoma slobode, ali na jednu novu instituciju iza koje se krije neka opasnost, a opet zanimate, važe za ozbiljnog ono mangupa. Miša Bjelivuk je bio isto. Mada u momentu kad sam ja baš bio klinac, on je, mislim, bio nešto, tu se priča da on ulegi iz stranaca u žiru, da se bori iz stranicima. Posle kasnije kad sam ga upoznao, delimično je bilo istinito, ali ni slučajno, kao ono što smo mi pričali da on... da on ratuje, da se bori s tigrovima i slavovima i tako dalje. To su bili i ti tako nešto, ti sitni momci podzemlje,
jednostavno je bio Novi Beograd stvarno podsjećao na spavalnicu. Dakle, tu se ono... Ja uvek me nerviralo kad su nazivali spavalnicom, ali objektivno je bio jedno vreme to, zaista. Mada i meni ta spavalnica bila draga. Ali tu je uglavnom sve to bilo parkići ispred zgrade, ispred ulaza, koje... Tu se vrtao ceo taj Mark Twainovski svet. A kaži mi, koliko je tvoja porodica imala uticaja na formiranje tebe kao ličnosti? Pa ja sam odrastao u porodici, otac mi je građevinski inženjer, a majka vaspitačica. I ja sam odrastao... To su bile onako... Ja sam odrastao u zgradi tamo, blizu između fontane i carine. Bojeva ravno je danas. U vrlo skladnoj porodici. Ali, jesam imao utisak... Recimo, u tom stan pored mene živao pokojni Saša Tijenić. Svi, još jedan ono poznati novinar ulaz pored i tako dalje. Svi smo živi u istim stanovima i ja sam imao utisak da su svi u skladnim porodicama. To vratno nije bilo tako. Svaka tu porodica imala neku svoju tajnu, ali je na mene jako uticao. Zato što sam prvo dobio dobro vaspitanje, imao sam uzora i u ocu i u majci. Otac me prvi put u životu odvozi u bioskop sa, ne znam, možda 4 godine. Znam da smo gledali da je bio film Tarzan u Njujorku. To je prvi film koji sam gledao. I ovaj... Iako je građevinski inženjer imao tu vrstu svesti da su knjige i filmovi nešto što je jako važno, iako je on, recimo, što se njegovog obrazovanja tiče, bio hendikepiran u tom smislu. I, naravno, a majka je radila kao vaspitačica i tad su bili u modi oni komercijalisti što su prodavali knjige, što su bili po firmama, po preduzećima. Pa ti sad uzmeš Perlbak, sabrana dela, Ivo Andrić, sabrana dela, Branko Ćopić, ono što su zvali kao knjige na kilo ili za policu. Ali, kamo te sreće da se danas prodaju tako knjige na kilo i da su samo za policu. Jer nemoguće da su samo za policu. Meni je majka ona tako uzimala knjige. Sabrana dela, na rate, 12 rata, prva rata, poluzeće, čekovi, neke doznake, šta se tu sve uzima. I ja sad jednostavno ne mogu, imam sabrana dela, Čehov, pa ja moram da izvučem nešto da čitam, ono, Žil Verne, recimo, to sam progutao to što uzela sabrana dela Žil Verne. Dakle, te knjige na rate i to po firmama i sklonost ka filmu, ja sam tako sam i čitio, tako sam ja počeo čitati. Nakon toga, da nije bilo ono nolit prosveta i ovih akvizitera po firmama, ne znam da bi se uopšte bavio ovim poslom. Naravno, očigledno si imao neki afinitet čim sam posle toliko čitao i čim sam se uhvatio za knjigu. Koliko je čitanje knjiga bitno i koliko današnje generacije ne vole knjigi, totalno se otišlo neku drugu krajnost, recimo iz knjiga može da se nauči jedan život, da se doživi. Mislim da život ne može da se nauči iz knjiga. Ali iz knjiga može da se nauči da život... Ta svakodnevnica nije jedini život koji živiš, da postoji jedan bolji, lepši život i važniji od onog što je ispred tvog stana. I to je, i da je možda taj život važniji od ovog svakodnevnog i dosadnog. Ali, jednostavno, promenio se oblik knjige. Da budem potpuno iskren, ja nisam siguran da sam odrastao u vreme interneta, YouTube-a, Facebooka da bih toliko čitao. Ja sam mogu ili da gledam TV, ili da čitam knjigu, ili da sam napravio jedan fudbal. To su bile 3 opcije. Ja jesam volao da čitam, ali to je bila stvar ponude i tražnje. Danas je ponuda i tih površnih izazova toliko da stvarno je teško da se dete uhvati za knjigu.
ali ko želi, postoji, knjiga nije, ne mora nužno, nije knjiga korice i papir, knjiga je ono što ti ostane u glavi dok to čitaš. Prema tome, nisam protivnik toga ni da se čitaju knjige u PDF-u, u elektronskom obliku, da se slušaju. I mislim da i to postoji na YouTube-u, da ono, ima narator koji ti čita, ne znam, Albert Camus, stranac, ti legneš i slušaš 2,5 sata. Čak i to je dobro. Po mom mišljenju, ono, danas mladi ljudi deca ne čitaju, ali donekle ih treba razumeti. Mislim da je to stvar onda individualnog rada, jer čovjek koji nije, koji nema tu vrstu obrazovanja u ozbiljnom hendikepu. I onda se tako stvaraju lažne vrednosti, lažni uzori, pa čak i ovi lažni analitičari koje sam pomenuo na početku, koji u ono ozbiljno vreme, ajde da kažem u Titovo vreme, pa ne bi mogo da priđe zgradi televizije, glavni u studiju, toliko je tih površnih izazova, tih starleta, youtuberki, ovog, onog, i mislim, preto toga se čovjek ne može ni boriti. Ali je jako važno da dete dobije neki temelj, ono, kao gromobran, kao neki anker, ono, da sve to super, ali postoji Branko Ćopić, ono, postoji Desanka Maksimović, postoji Mark Twain. To mora da bude deo svačeg odrastanja, pa neka je i u PDF-u. Neka je i čitanje, neka je slušanje sa YouTube-a, nije važno. Jer onda tako se to desi. Znači, to kao deca nemaju taj temelj, nastavnici i profesori u školi nemaju dovoljan autoritet, jer je sistem ih je obesmislio. I deca mogu vrlo lako da pomisli da je sad, ne znam, neka sad tamo Elektra, ono, uzor koji ona ili on treba da bude, ili neki istetovirani, nabildovani tip, on može da bude uzor nekom klincu, ali ne može da bude uzor, ono, generaciji, to nije dobro, nije zdravo, opasno je. A da li su svi tvoji filmovi inspirisani događajima iz tvog života ili okruženja? Da. Da. Ne mogu da kažem da su svi direktno inspirisani, ali... Većina. Većina, da, i većina... Naravno da sam ja tu sad nešto domišljao, recimo onaj... Ljudi baš da to misle, da sam... Da je inspirisano životom, onaj beskućnik koga igra Petar Božović, Čekaj me, koji... To pominje, te ljubavne probleme, to sam potpuno izmislio, to nikad nikog takvog nisam znao. Ali to, 7,5, Kengur, Vikend s Čaletom, pomenuo sam Smrt čoveka na Balkanu, jer to je bilo ono Stoni tenis, ono je događa inspiracija. Da, ja ne mogu kažem da sam jedan lik preslikao od nekog, ali to je taj svet, to je ta atmosfera. Ja sam se uvek trudio da ne bežim od onog što je... da ne bežimo od svog okruženja, nego da zaronimo njega, da me to inspiriša. Postoje umetnica kojima se gadi ovaj svet, za koje je stvaranje, maštanje nečega što je potpuno suprotno, i to su onda ljudi koji se bave naučnom fantastikom, hororom, ne znam čime. Ja to nikad nisam volao. Nikad nisam bio fan takvih filmova, mada vrlo poštujem te žanove. Ja sam to, drama, realizam, ono što se vidi, što si tu, to je meni... I takve filmove pravim i takve scenarije pišem, mislim. To mi je... U tome uživam, mislim da je to moj svet. E sad... Ako se neko u tome prepoznaje, utoliko bolje po mene. Onda ja osjećam i neku satisfakciju i vidim da to nije besmisleno. Baviti se filmom u Srbiji nije lako. Mislim, ničim se nije lako baviti, ali... Frustrirajuće zato što se mi stvaramo na malom jeziku koji ne može da dobaci puno po svetu. Tu moraš napraviš da uzmeš Zlatnu palmu u Kanu ili da ne znam šta Oscara, da bi taj film se distribuirao u svetu, i to ne u nekim manjim nezavisnim bioskopima. Sad zamisli da su, ne znam,
Kenguru, ajde da pominjem svoje filmove, da pominjem filmove drugih autora, Dori Bell ili specijalno vas pitanje, zamislite 100 filmovi koji su na engleskom. To bi gledao, ceo svet gledaju. To bi bila svetska kulturna baština. To je i, slično i s piscima proznim i sa pesnicima. Znači, ne možemo da dobacimo, ne postoji opcija da neko u Engleskoj Americi gleda sinhronizovani film u bioskopu iz Srbije, to gledaju samo teški fanovi i kolekcionari. To jednostavno ne biva tako. Tvoje djetinjstvo i odrastanje na Beogradu te upućivalo na ljude koji su bili sa one strane zakona tog perioda. Kako su to ljudi bili? Kako su izgledala ta druženja? Pa ja sam imao sam tu neku vrstu privilegije. Prvo, ja sam bio s ove strane, drugo, kažem ti, bio sam ono odličan džak, ali ta moja sklonost ka sportu, ka tome sam bio dobar friperaš, me je nekako, ne znam kako bih se precizno izrazio, to je doprinjelo da me oni nekako prigrle, da me pripaze, što bi rekli Bosanci. Tako da nikad nisam bio meta, iako su bio ono, slali su me da odem po vodu kad igraju basket. To je bilo posebno priznanje, da te neko od tih mangupa pošalje da doneseš vodu dok igraju basket, ono, u smećeru. Ali ovaj... Jedan poznati, mi se kasnije postao poznat, me je zvao Cvrčak, imao sam taj nadimak, to je samo me on tako zvao, zato što nisam ono da kaže mera, dobro, ne ono ni dan danas, ali on je tako zvao, i onda mi on uvijek dao nešto za sladoled i tako dalje. Ali to, kažem, ta vrsta duže i to što sam dobro igrao flipere i solidno futbol, je nekako doprinuo da sam bio i kao u isto vreme, ode mi na takmiče iz matematike, a onda učestvujem u toj nekoj sitni prestupi u PKB-u ili u Centro Marketu. I nisam bio cicija, nisam bio druka. I onda je to doprinuo. Naravno da sam ja bio daleko od epicentra tih dešavanja. To nema govora, to uopšte nije... Ali sam imao uvid što se radi. Naravno, to delo je potpuno benigno, odnosno ono šta se dešava danas. Ali za ono vreme je to bilo to. Jednom prilikom si izjavio da kada si video na TV-u Poternicu, da si prepoznao lica, odnosno te ljude koje si poznavao sa nekima, si družio. Ne, da, to je delimična istina, da, to je bio jedan period, ali to je već period kad ja nisam bio detekt, ali sam ja već... Da kažeš ko su... Kad sam već radio, da, na BK televiziji, već sam ja završio akademiju, već sam imao ja 20 i nešto godina tad. I onda je bila neka faza da smo izvali iz Rije na Brodarac. To su 90. To su 90. Držao je Boban, stari Rom. To je bila kafana. Nisam ja išao tamo previše često, ali taj se period poklopio s tim da sam ja počeo da zarađujem. Dok sam studirao akademiju, moje studiranje na akademiji se poklopilo sa onom hiperinflacijom, sa ratom, tako da i odjednom se dešava to kao scenarista, kreativni, BK televiziju, odjednom dobra plata i onda smo mi to tako malo se pod navodnicima bahatili. Naravno da se nije bilo to bahaćenje ni slučajno, ali odjednom, znaš, dugo nemaš i onda odjednom, ono. I onda smo mi izlazili na Brodarac i ja sam tu sedeo s tim ljudima, mislim, ne mogu kažem da sam s njima bio prijatelj, ali neke sam i upoznao. Ali to ono, 100 do 100, tako, mislim, ništa. Pošto sam ja imao tu te korene, Novi Beograd, malo i Zemun. I sećam se tog tragičnog događaja kad je ubijen pokojni premijer, kad je objavljen onog dana Poternica. To je ona čuvana priča kad je Beba Popović navodno dao, kako se zvao, Milan Novaković, onda policajac, kad mu dao ono spisak sa...
I ja shvatim da sam 4-5 godina ranije sedeo, 2/3 njih sedeo tamo na tom prodavcu, ali ne u vreme atentata, nego recimo 98. 97. Ali ne mogu sad da kažem da se nešto time ponosim, nego to je tako jednostavno bilo. To, nema tu, mislim, u mojoj osnovnoj školi išao Čeda Jovanović, Čeda se držio sve Ruvoviće, Verulić se držio s Legijom, to je sve. Tu bio taj Bermudski trougao, ono, Mercator Fontana, Radnički univerzitet. To je, mislim, poznavali smo. Mislim, ste se znali tu da ste iz kraja, da, ono. Da. Da, ali... ne možeš ti da imaš puno dobrih prijatelja, pristih, imaš ih četvoricu, ali se znate. Tvoj zadnji film, Vikend s Ćaletom, da li je tu inspiracija za taj film potekla od nekog druženja i poznavanja žestokih momaka da. Beogradskog asfalta? Da. Da, i apsolutno, da. To je već na nivou opšteg mesta. Da budem iskren, ja sam uvek volao da slušam taksiste. I vrlo često se u tom slengu beogradskom, ne samo novo beogradskom, nego beogradskom, da se razumemo, nisam ja sad ono Gebels novog Beograda, volim ceo Beograd, samo što mi je novi najdraži. Ali, bio je jedan... Meni ideju, odnosno za taj prototip tog tipa, nije bio nikakav veliki kriminalac, nego izvesni, ja mislim da on negde ščubura, nisam siguran. I jednom smo išli autobusom, to su bile one šverc ture do Trsta. Mislim da se čovjek zvao da se prezivao Glavonjić, on postoji, Ščubure. I taj njegov to potenciranje toga kako da budeš meker, kako ćeš da spakuješ 2-3 perene jakne, da prevariš carinika. Ja pitam, maturan 9. gimnazije, ono, odličan učenik, ali zato utoliko mi je on zanimljiviji. To, sine, moraš da budeš meke, da si mangup, da ovo, da ono. To je mi, on je bio toliko upečatljivo, mi smo, hvala Bogu, do Minhena putovali jedno 58 sati, jer autobuse kvaraju i tako dalje. On bio tako duhovit. I onda on imao tu onu čuvenu priču, on je bio taksista. A kao, meni je pričao, možda je lagao, nemam pojma. Ne vedem da je lagao. Da je bio opasan mangup, pa onda se, ima to opšte mesto, bio mangup, pa se smirio i izašao na taksi. E, i onda sam ja jednom sreo, ne tog taksistu, nego drugog koji taksirao, vozio me čovek. Ja sam ušao u taksi, vidio sam da nije baš raspoložen, da me primi, pribio bi me, treba mu sad novac, a pokazuje kao i ćerka pozadi. Da se razveo, da li ga je žena izbacila, ne znam šta se desilo. Ali mi je bilo simpatično da otvoriš taksira s čerkom koja ima 5-6 godina koja sedi pozadi. I rekao, vam smeta? Rekao, naravno da mi ne smeta. Naravno da mi ne smeta uopšte, naprotiv. I onda sam mi ostali na pumpu, pa sam ja njoj kupio čokoladu, pa se on oduševio, pa nije htio mi napati vožnju. I onda on joj stalno priča o vozi i gleda u retrovizor. Jer vidiš, ima to ono čuveno beogradsko, nije Č, nego Č, malo Čerkica, tako je govorio, vidiš Čerkica kako... kako je dečko šmeker, kako... Dakle, to mi je bila inspiracija, nikakav sad ono, neki top kriminalac ili gangster. Nego ti, ja sam te volao. Te što su malo, što im se malo i dive, malo su nešto i prošli, ali na kraju su izašli na taksi, ono, i smirali se. Nikad nisu prenaglili. Nikad, i što je jako važno, što je najvažnije, živi su. Da. Zanimljiva priča, moram da priznam. Koliko su 90. ostavile traga na tvoj privatni život? Pa veliko. Možeš mi profesionalno, ali... Pa i na profesionalno privatni. Mi smo ono, iz jednog
Ja sam 90. upisao akademiju. Onog dana kada je Jugoslavija izgubila u fudbalu od Argentine na svetskom prvenstvu, kad smo ispali na penale, ja sam tog dana saznao da sam upisao akademiju. Dakle, jedan srećan događaj, jedan vrlo nesrećan događaj, to je da ispadamo od Argentine. To je, mislim, bio... To je bio vrhunac 90. 89. To je možda bio vrhunac i kraj jedne zlatne ere koja se tiče i države u kojoj sam živeo i neki završetak, mogu da kažemo, moje rane mladosti. I to se pokapa sa i kreće pada zavesa i što bi rekli Monty Pythonovci, a sada nešto sasvim drugačije. Godinu dana od tog mog najsrećnijeg da upisujem FDU, koji tad nije bilo ovo što lako pisati, bila ogromna konkurencija, nije bilo privatnih akademija, nije bilo mogućnosti, ne prođeš prijemni i čekaš sledeću godinu ili menjaš. Odustaješ. Ili odustaješ. To je 90-a, godinu dana kasnije, znači ta prva godina mi je bila predivna, divni prijatelji, dobri profesori. I osjećam, upisujem odjednom Selenić, Žika Pavlović, Gordon Mihić. Saša Petrović je prodavao jedan semestar. Ja ne znam ja sam pre toga upisao građevinu. Ustao sam u 7 ujutru, odem na vežbe, dođem uveče, imam migrenu svaki dan, svakog dana. I odjednom sad dolaziš negdje gde predavanja počinu 10, profesor te ponudi kafu, gledaš ono po svoje idole, sediš kod njih nas četvor u kabinetu. I to je 90-a, Zvezda ide polako ka osvajanju Kupa šampiona, sve, i godinu dana kasnije, helikopteri koji lete iza dvama, voze ranjenike na... iza FDU-a voze ranjenike sa Slavonije na VMA. Samo jedna godina je prošla od blistavog do jednog potpunog, to je kao apokalipsis, da mi sedimo. Tačno se sećam jedno predavanje, mislim da je pokojni Žika Pavlović nešto pričao o filmu i samo se čuje iz daljine onaj huk helikoptera i sve jačao da se Žika ne čuje jedno 20 sekundi od onih elipsi i onda opet taj zvuk se udaljava, on nastavlja da priča i shvata da je besmisleno da priča. I samo otprilike začuti, kao potpije utre kafe i kao, dobro, predavanje za danas gotovo. To je taj prelomni moment i sad nakon toga kreće to su ratovi, mobilizacija, hiperinflacija, pojava tog kriminala koji odjednom... Mislim da je državni aparat i policijski i DB se tu izrodio u neku svoju suprotnost. Da je počelo to vrbovanje ljudi sa ulici da rade za razne službe, pranje novca, formiranje privatnih banaka gde se prao novac. Inače, jedan veliki mit da je kod nas hiperinflacija bila zbog rata. Jer evo, nema hiperinflacije u Ukrajini i u Rusiji. Nije bilo hiperinflacije ni u Vijetnamu, ni u Afganistanu. To je bio jedan državni projekat da se opljačka narod. I nema nikakve veze sa ratom. I iako je taj čovek danas ponovo kao doživio neki svoj revival, da kažem to, zato je bio najveći krivac Slobodan Milošević, pre svega za tu pljačku naroda, i za taj, kako bih rekao, to da odjednom sad službe koje su postojale tu da bi štitile narod, državu, odjednom su tu sad u nekom sadejstvu sa nekim pseudobankarima, s nekim vlasnicima osiguranja,
Odjednom ministar policije se druži sa kriminalcem. Kako sad to? To je bilo nezamislivo. I mislim da u tom momentu kreće jedan naš sunovrat. Ne isključujem uticaj, da tako kažem, to je izraz postao modern za vreme korone, nisam ga čuo do korone, duboka država. Ali to ne amnestira nas od naše krivice. Kao što postoje ljude kojima bi verovatno negde potencijalno volili da se Srbija rasturi, postoje ljudi koji žele da se Austrija rasturi, i Mađarska, i Bugarska, i Danska, pa tamo to ne uspevaju, ovde su uspeli. Ovde su uspeli zato što su naišli na podno to na jednu, ono, na jednu državu. Dakle, mislim da su pokopile dva uticaja, to da je nekom spore bilo interes to malo razbije, a naišli su na fenomenalnu atmosferu za razbijanje. Dakle, ovde se desila jedna velika pljačka i mislim da je to bio jedan od glavnih uzroka rata i desila se stvar da oni koji su bili vlast, koji su bili komunistička vlast do 90. da su vlast odjednom postali vlasnici. Znači, ti si bio vlast, bio si u centralnom komitetu i recimo direktor, lupam, to nije do primjera, Geneksa ili ne znam, evo da izmislim Mineksa. Ti si tu direktor 90. 92. si ti odjednom, a odjednom je to akcionarsko društvo, jednom si ti vlasnik toga. E, mislim da u toj, na tom prelazku između vlasti i vlasnika, je moralo da na ovom, na teritoriji Balkana pogine 100.000 ljudi i da propati, ono, 10 godina. I što je najgore, ti isti bivši vlastodrčci koji su postali sad vlasnici, pa sad imaju neke offshore-ove po, ne znam, po nekim egzotičnim ostrovima, sad su njihova deca tu, takođe neki vlasnici i tako dalje. Mislim da to ima, da tu postoji jedan kontinuitet svega toga, a to je začeto, to je začeto ono s osnivanjem UDBA i KGB-a i svega toga, ali ono, taj kontinuitet postoji, ali ono što je sigurno, to je da je 90-ih to doživalo po svoju punu, svoj puni procvat, ekspanziju. Zamislili bi kad pod sankcijama ti imaš dozvolu da pare iz jedne banke ili velike firme odneseš na privatni račun. Kako sad, koja ti je moralna gromada, moraš da budeš da ponekad malo ne uzmiš sa tog računa, mislim, to je jako teško. A tvoj film 7,5 i Kad porastem biću kengur su prožeti dešavanjima, modom, kodeksom ponašanja 90-ih. Da. Ja zato i volim taj film. To je ona priča o muzeju sa Jezdićem u Trenerci, otvaranje onih. To smo snimali u Studenskom gradu, da, ono, u onom njihovom izložbenom prostoru. Pa bokser u teretani. Pa da, bok, pa ja sam, da, te teretana je i tekako uticala na mene. Pazi, to nije, što bi rekao Džoni Štulić, nezgodan je taj kad imaš mnogo mogućnosti. Onda ne znaš gde ćeš, pa na kraju ne radiš ništa. Prokleta mogućnost izbora. 90. ja ne znam, imam 91. 2. 3. ja sam student i nemam para ni za što. Jer moj otac koji imao solidnu platu godinu dana pre toga, sad odjednom ima 5 maraka i osjeća se bedno, poniženo. Raspada se taj sistem vrednosti koji me govorio, samo ti studira i posao i novac će doći, đavo, ja završio i nije došao ni posao ni novac. I tako da nismo imali nekog izbora. I onda ti, ako imaš devojku, super, a ako nemaš devojku, teretana i to je to, i što bi rekao ovaj 7,5 ili guraš kontejnere, ono. Dakle, ja stvarno mislim jedno vreme da mi nismo to imali neki taj sport, ono, ping-pong, teretana bi ja pogodao. Nema ni, ne mogu da izađem, nemam s čim da izađem. Ne mogu da vozim kola, nemam para za to, nemam para za izlazak, nemam para, sve se kupujem one cigare na komadu, u trafici, žuti onaj
kako se zvao, neke obskurne cigarete, super filter, div, tako nešto, popušaš jednu, padneš u nesvest. Tako da sam ja to u teretani, i onda se odjednom u teretani oformio jedna kasta. Danas to nije tako. Tu prvo, devojka nije bila, to su ekstremni slučajevi da neka devojka uđe u teretanu. S obzirom na higijenske uslove nije ni čudno bilo, to su sve bile neki podrumi i prljavo štokavo, ali se tu formirala jedna ekipa, samo smo se preselili, ono, ili ćeš da budeš kriminalac ili da radiš neko u obezbeđenju negde noću, ili to, i usediš kući. I onda se tu formila jedna, ono, duhovita, beznađe, ono, ti živiš u toj zgradi, dva sprata iza ti je stana, a dole u podrumu je teretana. I sad, ti malo odeš u papučama, pa malo vežbaš, pa odeš, ručaš, pa se vratiš, što ti ne vidi po 5-6 sati dnevno, ne znaš šta će od sebe. I u tom, u toj teskobi se tu, tako se rađa humor, tako se rađa i crni humor i sve to, i onda se tu, to je masa tih priča koje sam ja, ono, koje su mi inspirisale za 7,5, za to, kao ono, kako se postaje šampion, da li ti je uredna stolica, koliko je česta stolica, sve to tako, navodno, jako važno da bi postao Schwarzenegger, tako dalje. Naravno, ja nisam ni imao tu ideju. Moj jedan prijatelj i komšija je napustio i upisao režiju na fakultetu danske umetnosti, što je, ono, rekao sam, vrlo teško. On je tražio dekana da pauzira godinu dana. To ne radi niko. To je kao da upišeš školu za pilota i hoćeš da pauziraš, a svi hoće da budu piloti ili režiseri. I kad ga je dekan pitao, pa šta će ti pauza godinu dana, on kaže da bi se posvetim bodybuildingu. I onda je to tako trajalo, mi smo i dalje pod sankcijama, pričamo o 90-im. Neki su otišli u bildere, neki su poludali od steroida, od ne znam čega. Ja znam dvojicu koji su tako od toga dobili infarkte. Ali u principu je većina otišla na zdravlje i na nešto dobro. I onda u toj situaciji, to je situacija kad ti niti možeš da putuješ, a čak i da možeš, nemaš para da putuješ, tako da svoditi se na isto. I to je ta atmosfera 7,5 kengur. A pošto smo mi lucidan narod i umemo tako s jednom autoironijom da se nosimo sa problemima, što se meni jako dopada, tu tako nastane taj crni humor, ta neka istrajnost u tom beznadžu. Onda se sve promeni, onda su posle teretana krenule kladionice, koje su nama, dakle, kladionice su kocka, to je jasno ono. Ali, nama to nije bila kocka. Odnosno, kažem, kocka nije bila glavni motiv. Odjednom se pojavljaju iz tog našeg ničega, ono je sveće kako izgleda televizija, ono, dnevnik počne u 19:30, završi se u 11:00. Dnevnik, pa dnevnikov dodatak, pa dodatak dodatka, to neki, ono, Slavonija, Istočna Bosna, ništa, nema ničeg. I onda odjednom se, ti ulaziš u prostoriju, ne možeš da putuješ, nemaš para da putuješ, nemaš s kim da putuješ. Prestale su one šverc ture, svega toga, mi smo izolovani. I odjednom se pojavljaš u prostoriji gde sede ti isti duhoviti ljudi sa 10 monitora, gde je jedan prenos iz Londona, jedan iz Pariza, jedan iz Brazila, odjednom se ti tu osjećaš kao građanin sveta. Pričamo o prenosima, o monitorima u kladionicama. I moj primarni razlog je bio ne da se kockam, naravno da sam usput ja i malo tu i gubio pare, to je sad neminovno. Ali i taj osjećaj da ti odjednom Manchester United, kad počinje Roma, naša liga se raspada, zvezda od evropskog prvaka, ono, od evropskog prvaka dve godine kasnije, ono, izbacuju nas ništa, raspada se ekipa.
Uvek me je zanimalo, inače, gde je završio taj novac od zvezdine ekipe iz Barija. To morda su bile velike pare, to je isto. To je slično kao s onim parama na Kipru, verovatno. To, kako je ta bivša Jugoslavia i Srbija propala, tako je Zvezda. Isti taj pad, vrlo sličan. I meni sad to, ja sad moram da gledam, ne mogu da gledam Zvezda Obilić. To me ne čini srećnim. To je pocenjivanje Zvezde, to je Zvezda sunovrat. Ja to ne mogu da gledam, nego gledam to, Premier Liga, ovo, ono. I odjedno su mi tu sad kao u nekoj ambasadi. Odjedno se ti tu osjećaš kao da ti putuješ i da ti ideš u taj London, Pariz, Birmingham, Firencu. I tu se formira sad drugi taj soj. Ljudi koji sad nisu to bodybuilding i teretana, nego su to pritreni kockari, duhoviti vrlo. I onda je to ambijent koji meni prije, ja sam išao u kladionicu, bila je ta, tu sam ja i napisao kengura. Sad sam tela ti... Napisao kengura, da. Ja sam kengura pisao, bila je kladionica Atlantik pored starog Merkatora. Ja mislim da sam ja 96. ili 7. tu proveo jedno 300 dana u godišnje. I to ne ono da ja uđem uplatim tiket, nego na bazi polupansiona. Dođem ujutru i izađem uveče. I to mi je bilo predivno. Jer nisam bio to navučen da nešto se kockam, da gubim. Ja sam znao da to... Posmatraš ljude. Ma ne samo da posmatraš, nego učestvuješ u razvodu. Ne posmatraš ni bilo koga. Ti posmatraš čovjeka koji se gubi, što nervira. Ti posmatraš, kockari su po prirodi duhoviti. Zato što im radi mozak, klikeri, neprekidno su malo na adrenalinu. Kao mačke su ono, spremni za skok. Oni ne mogu se opustiti, ali tad gube. I takvi ljudi su zabavni. Naravno, nije zabavno kad gubiš, ali... Zabavno je kad slušaš dugo kako gubi. I mene je to poprilično uticalo na mene i formirano. To je s toga sećam s velikom nostalgijom. Znači se danas mi ulazak u kladionicu ne znači ništa. Apsolutno. To prvo ima nekih milion ono. Te neka lutrija, te neki loto, te trka pasa u Brisbane. Šta je to mene? To je čista kocka. A ovo kad ti kao poznaješ Juventus, poznaješ Aston Villa, pa tebi je kao imaš dojavu, javio ti je Đani Ćurčić da je ovaj bio pijan, pa znači Aston Villa će da izgubi, da to sve nema veze s mozgom, ono. Ali je bakar imao neki taj, kao... Šmek. Šmek, da, i osjećaj da su nekom realnom, ovo, kad se ti kadiš na pse u Brizmenu, to je isto kao da igraš par neparevi rulet. Gde i kako pišeš svoje scenarije za filmove? Evo sad smo čuli da je nastao... Pa ja inspiraciju skupljam, kao što ti rekao, u komšiluku, a kad nešto počnem da pišem, obično volim da odem malo iz Beograda na jednu nedelju, dve dana. Na nedelju, dve dana da počnem i onda se vratim i radim ovde. Ja si imao tu neku obsesiju, nemam pojma. Ja mislim da sam obišao skoro sve te po Srbiji. Ne zato što sam baš toliki zaljubljenik u Srbiji, nego ja nisam ni mogao da idem nigde drugde. To, kad sam to... Te kasnije sam mogao da putujem i da... I onda si imao jedan rec... Znači, ja sam morao da odem iz Beograda. Kako odem pokrenem se što sam otišao? Jednom dolazim, ne znam, odem u Soko Banju, odem u Topolu, odem u Aranđelovac, odem u Leskovac. Znaš, dođeš u... Pazi, to su kasne 90. ili rane 2000. Tu gomila tih nešto hotela, ono, dva sprata ne radi, na dva sprata nema grejanja. Ja sam smislio taktiku za preživljavanje, to da moraš da uzmeš. I onda sam to sve privikao. I meni uopšte, ja odem,
prvu noć sam spavao tu, kada razmišljam da li sam ja normalno, što sam ja otišao kući. Gde sam došao ovde, nema grejanja, neljubazan recepcioner. A onda se nekako privika, priviknem i počnem da radim, imao sam taktiku. Sveća se da su uvek u hotelima bio one škiljave sirice i sam imao taktiku da moram u prodavnici odmah kupim flašu vina i sijelicu od 100 vati. I to je prvo sad ko uradim, kad uđem u hotelsku sobu, zamenim onu sijelicu od 40 vati za 100, da prvo bude svetlo, jer po one po ovom mrak te vodi u depresiju. Još ti si realno ušao kao, to je kao Shining, ono, Jack Nicholson, znači. Ja, bivši urednik, Nina mi je, kad sam joj ispričao ovu priču kako sam tako obišao svete, ali to nikao danas, da su sad spa centri, o, ne, nego oni je tisoni, ono, smrdi na buđ, ključ neće da uđe u bravu, dođeš do recepcije, nema recepcije, nema 20 minuta, ono. Tako stojediš, čekaš. Zašto sam ja to tako tu, to Bog sveti zna. I taj urednik Nina, za koji sam ja jedno vreme pisao kolumnu, mi je predlagao da pišem rubriku najružniji hotel u Srbiji. To je kao, mislim, malo posprdno, ali to sam, ozbiljno sam mislio time da se bavim. Jer sam imao ta iskustva, ono, najneljubazniji konobar, najneljubazniji recepcioner, najružnija soba, ovaj, buba švabe, tuš kabina, ono, uđeš u tuš kabinu. Nema tople vode. Da ti se smuči. Ma nešto nema, nego štrokalo. Naravno, nije bilo tako svuda. Ali eto, to sam, nisam ja bežao ni od čega. Mislim, nisam bežao ni od koga, ni od vlasti, ni od ne znam čega, nego možda sam od sebe bežao, nemam pojma. Ali me to, to mi je bilo kao... Neka vrsta rituala. Pa možda mi je to nešto bio, ne znam, sad kad bolje razmislim, možda to, ja sam volao to kao gimnazijalac, Remar, kao ono, pa kao izbeglica, neka unutrašnja emigracija, hotelske sobe, po Parizu, vola, možda sam ja mislio se tako, postoje pisac, tako što odeš u hotelsku sobu, pa pisat će mašina. Ali sam to su stvarno proučio, sad, mislim da je 95% ovog objekata o kojem ja sad pričam danas je renovirano, da su to neki spa centri, a ja ih znam, ja znam za njihovu lošu prošlost iz 90-ih. Pa i to nije loše za neku scenu, neku buduću. Nije, slažem se, da. Zašto svako u tvom filmu se pojavljuje beskućnik? Kako to poruku oni nose? Da, to si dobro primetio, da viš nisam... Da, imao kenguru. U svakom filmu. Čekaj me, da, ima. Jedino nema smrti. Bajka koja je baš u beskućnici. Jedino nema smrt čoveka. Da, ali dobro, to je kamerni film u sobi, da. Ja sam imao od uvek neku afinitet ka njima. Kaže Emil Cioran da niko nije slobodan kao beskućnik. Da je to najviši stepen slobode. Ali najviši stepen slobode je skup i naporan za... Ne valja previše slobode. Pa znaš šta, beskućnici, ono... Prvo, za mene čovjek koji ne osjeća empatiju da pruži koru hleba ili da nekom pomogne, koji je pokisao, mokar i leži, je bolestan čovjek. Znači, neko ko nema osjećaj empatije ka beskućnicima je... To nije vredan čovjek moje pažnje uopšte. Ali beskućnici su širok pojam. Postoje dve vrste beskućnika. Oni čiji je to izbor, i oni, znači, oni koji su odbacili društvo i oni koje je društvo odbacilo, koji su odbačeni. Ovi drugi su vrlo često posledice nekih ili fizičkih ili psihičkih bolesti, poremećaja i tako dalje, a postoje i ovi koji su odbacili ovaj svet vrednosti, znači, psihički su zdravi, ovi drugi, većina njih nije. Dakle, oni koji su odbacili svet i oni koji je svet odbacio. To je, samo te dve vrste postoje. Ja razumem i jedne i druge. Ove razumem, tačno znam šta može da ti se smuči.
to što neko nije imao snage da se bori do kraja, što u jednom momentu osjeti, ja to potpuno razumem. I ti nikad ne znaš da se tako nešto tebi neće desiti. To ne može niko da zna. Promeni se za 24 sata okolnosti u životu. Od jednom srećnog porodičnog čoveka može da se desi recimo jedan saobraćajna nesreća i da ti 6 meseci kasnije budeš alkoholičar koji ne zna za sebe. Dakle, tim se ne treba podsmevati, nego ih treba razumeti, pa ja uvek, ono, ako mogu nešto da pomognem, pomognem. Postoji situacija kad ne mogu da pomognem, ali da sam imao neki afinitet prema njima, da. Da. Jedan od najtužnijih momenta u životu mi je bio kad sam imam mlađeg brata i njegovi drugari iz odeljenja su dolazili kod njega kao na rođene žurke, kad sam prepoznao školskog druga svog rođenog brata. Znači, video sam tog dečka kad je bio 6. i 7. razred, pa ga vidim 20 godina kasnije kako izlazi iz šahta. I pre ja sam ga prepoznao. To su bile te crtarite samo sad sa kosom, sa prljavo. I on je prepoznao mene. I bio me neprijatni, bratovi su šahta. I sam dolazio 2-3 puta, kucam. Ostavim, vidio sam da puši, vidio sam tu opuške, pa sam tako ostavio cigara, ali on nije bio raspoložen za priču i za upoznavanje, ja sam jednostavno nisam više teo da osađujem. I onda kad sam radio smrljivu bajku, sad 10 godina nakon ovog događaja koji sam ti pomenuo, ga sretnem tamo u Kumodražu, u onom domu za beskućnike. I tad mi se javio. Naravno, to je bio on, to je školski drug mog brata. A tu epizodu gde sam ga sreo kod šahta, kako izlazi šahta, obojica su se pravili kao da se to nije desilo. I neki smo tu lažnu prošlost usvojili zajednički. Te tako on tu kao završio, kao tu je kao beskućnik, tu mu je sad lepo, priča, gleda TV, a ove situacije se nismo dotakli. Ali taj moment kad ti prepoznaš nekog koji je dolazio kod tebe, drug mog brata, koji je tu dolazio, ono, igraju se, slušaju muziku, slušaju ploče i 20 godina kasnije te čovjek izlazi iz šahta. To mi je bilo vrlo, vrlo ono uznemirujući. Moguće sam tad tu neku vrstu empatije razvio i uopšte mi nije žao. Kako biraš glumce za svoje filmove? Pa, desi se nekad dok pišem scenariju da mi neko padne na pamet. Pa, a nekad ne. Onda napišem scenariju pa razmišljam ko bi bio dobar, ko ne bi. Onda casting, mada nikad ne radim casting da pozovem sad, ne znam, njih 50. To mi je nekako bilo malo surovo, proto izgleda mi ko primni ispit, ono nije. Nego ja volim da pozovem na casting, da u glavi imam, recimo, 6-7 imena, pa da probam sa njih 6-7. Dakle, napravim već suženi casting u svojoj glavi. Naravno, tu postoji mogućnost da ti promaknu neki koji su dobre, koje ti nemaš u glavi, ali Bože moj, pojavit će se kod nekog drugog, koji je možda i bolje od mene, mislim. A da li neko može kod tebe da dobije ulogu preko veze? Ne. Ne može da dobije preko veze, ali može da dobije bez obrazovanja. To sam se htela da pitam, da li na Turščik može da zaigra u tvojom filmu? Evo, u Vikendu s Ćaletom, pa i u prethodnom, u Vikendu s Ćaletom im dvojicu i trojicu na Turščika koji su po mom mišljenju odlični. Na filmu, na Turčak može da prođe ako ima talenta, ako je opušten, ako nema tremu, ako je spontan, u pozorištu da prolazi, u pozorištu, mislim, makar za ovo pozorište, ako sam ja upamtio su u principu, mada i danas to sad, vidim da je to sve modernije, nisu više glumci nego performereni, kako ih sve nazivaju. Više su to sad neki gimnastičari, takav je tretman, ali
po mom mišljenju, dakle, to malo konzervativno, to u pozorištu ne može da prođe, ali na filmu, da na Turčak postavom ima milion filmova. Sad, na Turčak koji su dobili, mislim da možda se dobije vrlo visok stepen uverljivosti, samo je bitno da ta osoba bude spontana, da nema tremu i, ovaj, i da ne poludi posle, kad postane poznata. A ko je tvoj omiljeni srpski glumac ili glumica? Jel možeš da favorizuješ? Pa, ne znam, mi imamo stvarno... Ja sa kojima bolo... si radio, nisi radio? Radio sam sa skoro svima, ono... Mislim, svi glumcima s kojima sam radio su mi ostali u dobrom sećanju, ne znam da li sam ja s njima. Dešavalo mi se, pošto sam ti rekao da sam imao taj uvek napravim uži krug glumaca koji bi mogli da igra jednu ulogu, pa onda odlučim se za jednog, pa se ova druga dvojica, trojica malo naljuti i tako dalje, ali nema veze, meni, ono, recimo, Petar Božović je sjajan. Zaista mi je od ovih koji su bili ranije, dok sam bio mlađi, obožavao sam Slobodana Avigrudića. Mislim da mi je njegova uloga u filmu Sećaš se Dolly Bell, po mom mišljenju, najbolja muška uloga u domaćem filmu. Mira Stupica, Mirjana Karanović, mislim, toliko je ovaj, nemam sad najdražeg i najboljeg, niti je to sad, u filmu i pozorištu, mislim, umetno što i uopšte, postoji jedna stvar koja nije merljiva, ja sam uvijek zavidio na sportistima na tome. Znaš, možemo ti i ako smo skakači dalje da pričamo ko je bolje, ja ili ti, ali kad se skoči, vidi se koliko skoči, zna se ko je bolje umetnosti, svako za sebe može da misli da je Šekspir. I ne može da mu dokaže da to što je napisao nije dobro, on misli da je genijalno. I ima pravo. I ima pravo to da misli, nije merljivo, nije trka na 100 metara. Zato ne volim ni to ko je najbolji, jer nije ta disciplina. A je li imaš uzore u nekim stranim filmskim ostvarenjima? Pa kako nemam, da, pa na filmu imao sam odlično. Recimo, to je dobra tekovina 90-ih. I ja se zato kasnije, kad sam ja postao sad kao autor i vlasnik nekih filmova, nikad nisam bunio protiv piraterije. Iako sam imao prava da je ovo moj klipu imaju preglede, to neki klinci vjerojatno uzimaju neke pare, ali ja se nikad nisam podnao jednu tužbu. Pa danas ni na... Iako bih pravno to trebao da uradim, jer prećutkivanje krivičnog dela je krivično delo. Ali ja to nisam uradio zato što sam ja odrastao na pirateriji. 90, sećaš se ono, TV politika, kreće film koji je bio ono, imao premijeru Hollywoodu dva dana pre toga, videokasete, snimci. Da nije bilo toga, ja bih ostao ozbiljno uskraćen. Jer mi smo na FD-u mogli da gledamo dva ili tri filma nedeljno. I to ono je bilo skupno u sali. I da nije bilo, ja sam 95% moje filmske edukacije iz piratskih snimaka. I onda mi je glupo da ja sad 20 godina kasnije, kad ja sad radim neke filmove, da ja sad jurim nekog klinca iz Paraćina, da mi je skino, a ja sam gledao pirate, i onda je ružno da se ja sad borim toliko protiv piraterije. A da li si ista osoba kad... Inače, autor, da, ja imam puno uzora, naravno, i među domaćim rediteljima, ne znam... Imam mnogo koji su uticali na mene, ono, Goran Marković, Žika Pavlović, Emir Kusturica, od scenarista Mihić. Taj Crni Taras, Žilnik, njegovi filmovi. Mislim, pa, jednostavno nije Karanović, Paskaljević. Imamo sjajnu kinematografiju, a takođe se to odnosi i na inostrane. Ne mogu da volim i potpuni art, ne znam, od Pazolinija do Sergio Leonea, Fellinija. Moj omiljeni filmski autor i po mom mišljenju najveći reditelj i najveći filmski autor u istoriji Charlie Chaplin. I mislim da je on uticao najviše na mene. Mislim da se takva ličnost, to tako svestana, sa tolikim opusom,
što se tiče filmske, što se tiče kinematografije, nije pojavila. A da li si ista osoba kada snimaš i radiš i privatno? Da, nisam ono, nisam nervozan na snimanju. Čak mislim da sam na snimanju bolje nego privatno. Privatno umem da budem često ciničan, rezigniran, ponekad nervozan. A na snimanju sam dobar. Srećan sam što to radim, iako to je posao koji je pun stresa, ali pošto sam ja imao taj malo matematički pedigrej u porodici, u obrazovanju, ja se onako volim da se igram na snimanju, ali da bi se igrao moram dobro da se pripremim. I onda ja puno biram glumce s kojima ću raditi, ne samo glumce nego autore, puno radim na scenariju, onda radim probe s glumcima na scenariju, probe kostima sa konstruju, sve brzo. I onda ako je sve pripremljeno i sve zategnuto, onda mi je snimanje radosno. Jer mislim da vrlo često ovde režiseri i scenaristi grešu jednu stvari da ulaze sa nedovoljno dobrim scenarijima u snimanje. Imajući ideju da će, popravit ćemo na snimanju. Pa onda se ne popravi na snimanju, pa će popraviti u montaži, pa se ne popravi u montaži i ne popravi se nikad. Da je to jako važno, svaku fazu od scene, pa ne znam, tu, u toj fazi uraditi najviše što možeš. A da li si ti jedan od reditelja koji, recimo, viče na glumce u toku snimanja i, mogu kažem, besni da bi izvukao ono najbolje iz njih ili imaju totalnu slobodu kod tebe? Nemaju slobodu, ali kako, nikad nisam vikao. Možda mi se desilo da viknem ono, prvo ja glumce jako poštujem. Da bih vikao. Pa čak i ako neko nije dobar, to nije razlog da se viče. Kao što ja ne volim da viče neko na mene. Kao što kažu biti glumac, ah, to je lako, to može svako. Ne može. Pa kad je neko dobar, to uvek deluje da je lako. Ali je ovaj... Što bi rekao Hariš Džinović, jednako je teško svirati tačno i svirati falš. Čak i teže svirati falš. Nije lako biti dobar, ono, kad je neko dobro, neću, kad neko dobro peva, dobro piše, glumi, onda ti imaš utisak da to najlakše na svetu, zato što on rodio za to. A najteže je biti to priučen i nedovoljno dobar, to je jako teško i to je mučno. I nikad nisi dobar. Zato je taj izbor zanimanja, po mom mišljenju, jako važan. Šta god da je to zanimanje, od lekara do, ne znam, frizerke ili kasirke ili železničara. Ako te nešto čini srećnim, ako posao koji se baviš te ispunjava, to je posao za tebe, nije važno kako je plaćen i šta je on i da li donosi društveno priznanje. I mučenje je raditi 8 sati nešto što ne voliš. Ja mislim da to dovede i da to onda dovede do fizičkih problema. Znaš ono kad kažu bio zdrav, rumen, sve i jedno jutro, bio nesrećan. Možda je bio rumen, ono, možda je bio rumen od holesterola, ali nije bio to što deluje prividno da je to kao sve porodice postoji samo jedno jutro, to je vrlo često ili od lošeg braka ili od lošeg posla koji te izjeda. E, zato je recimo možda je to razlog zašto sam često razmišljao o beskućnicima. Da ne mora sve da se prihvati svaki posao po svaku cenu. Što bi rekao Charles Bukowski, ima i gore stvari nego biti sam. Ne moraš da budiš u finu. Ako si ti nesrećan, ako patiš, ako veš čir na želucu, koji posle prerastu nešto zbiljnije, taj posao vredan toga. Nije. U Srbiji niko nikad nije umro. U Srbiji se ne umira od gladi. Na Balkanu ne znam ko je umro od gladi. Možda za vreme rata, ali... Jako je važan i svet savremeni u kojem živimo je toliko otvoren novi dijapazon mogućnosti potencijalnih zanimanja, da se rade...
ko je mogo da zamisli pre 4 godine da će glavni posao u Beogradu biti dostava hrane? Sve ako možeš, voziš bicikl, staviš ono na leđa. Ako ti to prija, fenomenalno. Otvorili se, znači nisi dužan, mislim, ne pričam ja protiv firmi i preduzeća, ono, da vam posla, nego mislim da jedan deo ljudi vam pati što to radi. Nema da smisli nešto drugo. Ima to i ko stvari. Pre sam gledao neke klince koji magnetima vade gvožđe iz Save i prodaju tu stvari gvožđe i dobro zarađuju. Ko je to mogao da zamisli? Sad imaš te sonare, skenere, vidiš da se šta nalazi, to nije mogao pre 10-15 godina. Ili ovo sa dostavom hrane, ili sa ne znam, kojih sve zanimljivih, potrčko to nije postojalo. Koliko je bitna emocija u tvom životu, u stvaralaštvu? Pa ja sam tako zavolio Čale Čaplina. Rekao sam ti da prvi film koji se gledao su bio to Tarzan, Bruce Lee, i ja sam to jako volao da gledam, nije mi Tarzan izazivao neku empatiju, navio sam za njega, ono, da ga ne zadavi aligator, ali ni, ono, u principu bio je okej, ono, razvijen, ima ženu, ima sina, ima šta da jede. A Charlie Chaplin, te likovi tog Šarla, tog bez kitnice, bez to mi meni to tako, ja sam toliko empatisao sa njim, jer meni su ono, ja sećam, gledam ono, njegove filme, ono, Potera za blago, Zlata grozica, ja se raspače. Toliko mi je, iako to kao komično s vama, je to toliko bilo dirljivo, i emocija mi je ključna, ne za film, nego za svaku vrstu umetnosti. Ako ono što čitam, gledam ili slušam, u meni ne zove emociju, to je to. Ja tu više ne uživam u tom delu, iako ne sporim da postoje dela koja ne moraju da igraju na kartu emocije, ali to je moj ukus. Zato što mislim da je to sredstvo koje nemaju... mislim da je glupo da mi ne koristimo, ne znam, pisci, muzičari, glumci, režiseri, vajari, svi, da ne koriste emocije. To je alat koju mi imamo za razliku od konkurencije. Nauka to nema. A ako se trudiš da radiš bez emocije, da si mnogo pametan, onda gubiš u nauke, jer oni su pametniji. To su sistematične stvari, racionalne, postoje načine, formule. Naslanješ se na prethodnike, na njihovo znanje, na taloženu udžbenicima i tako dalje. I ako se trudiš da budeš samo racionalan, pametan, onda tu se tu bitka od naučnika, od nauke gubi. Prema tome mislim da je jednostavno luksuz ne koristiti emocije u umetničkom delu. A koji je tvojih filmova posebno drag? Od tvojih koji si radio? To je sad se ono, setio onog opštog mesta kad pitaju majku za najdraže dete. To uglavnom ljudi često odgovaraju da je kao da pitaš majku za najdraže dete, ali ne znam, verovatno to nije moj najbolji film, ali meni, možda ima veze s tim što je poslednja, ali meni je Vikend Čaletom, ali baš zbog tog taksiste koga sam ti pomenuo, to što je držao čerkicu na zadnjem sedištu, nešto mi je tu bilo, i moguće, i ja sam ono, otac čerke, isto nisam ono, isto sam često nju vozio sam, isto sam joj pričao, moguće da se to sa mnom lično poklopilo. Dakle, ne ulazim u... Ja sam stvarno, ono što mogu da kažem za svoje filmove i za one koji su uspeli i koji nisu doživjeli tu vrstu uspeha, da sam se stvarno oko svakog potrošio do kraja i da sam stvarno dao sve od sebe. U tom smislu ih stvarno sve volim. Vezan sam, nijedan nisam otaljao, nijedan nisam radio zato što mi neko platio ili na silu. Stvarno sam se uvek dao, a sad nekad se pokope stvari pa sve bude, uvek neće, ali to mi je podela, predivna, Jezda, Bane Vidaković, Mali, Vranješ,
nekako se tu poklopa, atmosfera u kojoj sam radio mi je bila lepa. Pokojni Jake je tu se pojavljao kao na tušiček. Da, ne pominjem, naravno, Jake me ono, takođe upoznao s mnogima iz toga, iz ovog miljeja koji si ti, koji si ti malo prepomenuo i koji je bio jedan od najbolji starijih. To je, nažalost, njegov posljednji film. Da, da, on je, nažalost, umro ubrzo nakon toga, ali mi je bio kod njega jako prijatno što ima tu jednu anđelsku crtu, potpuno neverovatno. Ja sam imao, ja sam ubeđen da, ne znam da li sam to pominjao, ne znam uopšte da li sam prvi koji to primetio, ali pošto imamo priliku da upoznamo Bojicu Maradonu kod onog, kad je bio kod Kusturice na brodu, ovde na Savi, kad je snimao onaj neke scene na Marakani, tad sam upoznao Maradonu, a Džela sam upoznao nekog godina kasnije, ali s Džela sam se baš puno družio. Jednu nevjerojatnu sličnost između njih dvojice. Da su obojice voli Maradona, uvijek ima nekih tamo iz Argentine koji je vukao sa sobom i u Barceloni, i u Napoli, gde god je igrao, on je drugara iz ulice vukao sa sobom. Pa on upadne u neku depresiju, pa mu onda oni pevaju, pa ga dižu, pa on vratno se njima plaća. Tako, to je to jedna tako, jedna sportska čerga, ne znam kako bi to nazvao. E to, tu vrstu pogleda, stava, emocije, da je nevjerojatno razdragan, pa je minut kasnije, ono, kako neki bipolarni poremeći. Posle minut kasnije od tog razdraganog čoveka, on je u totalnom pao, kreću mu suze, identično su to imali Jay i Maradona. Oni su čak i fizički ličili, tako sitni, jaki, mišićavi, dok se nisu podgojeli. I ovaj, i taj neki neverovatan, to je božanski talenat. Da. Ja, Jay, kad sam upoznao, sedeli smo u kafani i čuo se iz kuhinje viljuške kako nešto se peru i to, taj zvuk tog esajga koji stalo pere i on hvata neki ritam i kaže mi, Johnny, slušaj, Johnny, pa, pa. I on ustane i krene da igra. Isto to imao, isto tako, tako samo što je Maradona bio takav na terenu. Taj, neke antene su postojale tu kod obojice. Vrlo, vrlo, ono, nevjerovatno, kao ono, rođene dva kraja zemaljske kugle, ali kao da su bili braća blizanci. Jel se sećaš nekih zanimljivih događaja sa snimanja? Može i sa poslednjeg filma ili sami početci? Znaš kako... To mora da postoje anegdote sa glumcima. Uvijek se desi neki smešni događaj. Anegdote sa snimanja bolje znaju ovi ljudi koji su tu kao na setu malo pomoći radnici, oni sa strane gledaju sve i oni vjerojatno mogu da opišu svakog od nas i vjerojatno imaju neki nadimak za svakog od nas koji mi srećamo, uglavnom nikad ne saznamo. Tako da su te osobe idealne za anegdote, jer mi smo tu fokusirani scenu, ti si sve vreme pod pritiskom. Moraš da žuriš, pada blenda, ne smeš da propašće dan, to puno kod, sve vreme si ti, tako da tu nema, vjerojatno ti, kažem ti, ovi, siguran sam da scenci, tehnike imaju mnogo. Ja se sećam, recimo, stvari, nemam to nazovem anegdotom, da se meni čerka moja Milja rodila, kad sam snimao scenu sa Mirom Stupicom u 7,5, koja, ono, sa ova, sa Đuričkom i s Borisom, i prvi put ulazi u kadar, ja imam tremu, ono, Mira Stupica mi ulazi u kadar, ono, presa se od treme, stiže mi poruka da mi se rodila čerka, mi pravimo pauzu, ja odlazim da je vidim. Evo, znači, tog momenta kada je Mira Stupica ušla u kadar, a moja čerka se rodila. I posle ima ona scena u 7,5, kada ona umire na kraju, ova dvojica plaču, meni se, ja sam sve vreme bio po tom emociju, kao da se nešto tu poklopilo, nešto od ozgo. Ne znam da li jeste, ali ja sam imao takav osjećaj. Ali, kažem ti, to nije anegdota, to je... Tu nije ništa smešno, mislim. Pa, ali zanimljivo je. Dobro, eto. To je jedna vrsta emocije životne. Ima li glumaca s kojima si morao da radiš, a recimo nervirali su te, a bili su odlični glumaci? Da. Bio je samo jedan. Ko je? Nije važno. Ne bih ga pomenuo. Ali je dobar glumac. U principu je... Je li teško raditi sa glumcima?
sa ljudima uopšte, ne misli samo na glumce. Znaš šta, kad se dvoje, no, ja imam samo to jedno iskustvo sa radom koji mogu da nazovem neprijatnim, ali to je moja odgovornost, moja krivica. Ja sam pozvao njega, nije on zvao mene. I prema tome, to je uvek, ko ne voli da provodi vreme s ljudima, sa družnima, s ljudima, on nije za film. Ali ti nešto smete ili nervira vezano za današnju filmsku kulturu? Inače, samo da se nadovežem na ovo malo pre, mislim da sam uvek imao divan odnosno s njima izgledci. Mislim da ako se tu stvara napetost, ako tu ako sada ne funkcioniš, da to se vidi na filmu. Ja ne verujem u to da su u te priče, to su mitovi kao, vjerojatno se čuva te mitove kao Čkalja i Pave Vujisić se svađali, to ništa od toga nije tačno, pa te kao ovaj pije, pa je pije na setu, pa te priče o tome da mržnja, svađa i alkohol mogu da dovedu do dobrih rezultata na snimanju, to je jedna balkanska mitomanija, to veze s mozgom nema. Kao što ne može hirurg pijan da te operiše. Mislim, može, ali... Ostanu ti makaze onda u stomaku. Da, ostanu makaze u stomaku. Pa je li ti nešto smeti ili nervira vezano za kulturu danas? U vezi sa kulturom... Pa je, recimo, da vežemo za filmsku kulturu. Ili, recimo, koliko država podržava filmske projekte danas? Znaš šta, to je, naravno mi uvek nešto smeta u vezi sa politikom i sa kulturnom politikom. Ali to je otkad znam za sebe. Ovde nikad nije bilo u tom smislu potreban. I mi smo uvek bili društvo koje u onoj budžetskoj, kad se izglasava budžet na kraju godišnji, za kulturu ide manje od 1%. To je bilo uvek, to je bilo od Tita pa do danas. Da se razumemo. Znači nikad ovde to nije bilo dignuto na neki više nivo. A dakle, ovo koje sam ja zapamtio. Ali opet, s druge strane, ne treba očekivati da država treba sve baš da subvencioniše. I tu je sad isto... Meni je ono veći problem od i ono što mislim da ozbiljno zagađuje našu kulturu i kulturnu politiku i ono što je vrlo štetno je ovo o čemu sam govorio u medijima. Ta sve prisutnost i dobijanje frekvencije nacionalnih za neke opskurne programe koji su štetni i opasni. Dakle, postoje realiti svuda, negde više ne postoji, to je tako, to kad kažu postoje svuda, ne postoji svuda, negde su postoji pa su ukinuti, u Francuskoj medijska kultura je zabranio. Ali ne na nacionalnoj frekvenciji u prime time. I mislim, evo ja sam gledao kao dete u 11. ujutru Opstanak, a sad klinac sa 7 godina u tu ujutru možda gleda Silovanje u slačionici ili Tuču za stolom. Niko ne može da me ubedi da to na tu osobu ne ostaje neki loši trag. Loš je početak, a loš je kad počneš tako. Loš je kad vidiš na TV-u, ti sad kao imaš da ovdje, stavi su onko neko ko ima 7 godina, ima on neko na televiziji, on je bog otac, to je idol. I taj sad tu kao psuje i prebije svoju devojku, vuku se za kosu i kao gledanost. To je jezivo. Ja mislim da je to najopasnije. Da je to najopasnije. Da se tu krije taj, da je tu ogromna odgovornost države. A on je samo sada, nije reality program, on je sada u punom sjaju. Ali počeo on ranije. Sad ne znam šta je bio prvi, ali mislim da je ta, ne priča samo o reality programe, da ne razumeš program, i ti misli da su svi besmisleni, ima tu nekih sportskih, ovakvih, odakvih, ali pričam uopšte o tom
onom što imaš prilike da vidiš na internetu, na Facebooku, na, kažem, na nekim tim opskurnim kanalima, koje nisu podnukale nam, je to najmanji problem. Mislim da ta vrsta kulturne politike, tu nešto mora da se uredi, to je zabrinjavajuće. A jel misliš da tu spadaju, recimo, i mnoge televizijske serije i produkcije kojih ima svakoj televiziji, pa bar po 10? Da. Da. Čak i ove turske serije koje su totalno... I naši rade uzore po turskim, samo copy-paste. Da, ali... Nešto nije u redu s državom gde su glavni, gde dominiraju kladionice, apoteke i serije. I pekare. Ali ne mislim da je... To je jednostavno... Meni ta priča sa serijima malo napumpana. Mislim da mi snimamo više serije godišnje od BBC-a sad. Ne od BBC-a, nego od Engleske, od Britanije, od Francuske, od Nemačke, to ne... A pritom imamo 7 puta manje stanovnika od njih. Nešto nije u redu, ono. Mislim da je to neko takmičenje, neka, ne znam šta, sukob nekih titana, ono, medijskih ovde, pa se to zato radi. Ali, ne mislim da serija kako god je loša može da bude štetna kao o čemu sam pričao malo. Što se tiče serije, to ono, žali Bože, para. Ali ti kad gledaš telenovela, pazi, i telenovela nosi neke, one su vrlo često banalne, patetične, smešne, ali nosi neke plemenite poruke, da ljubav pobeđuje, da i bogati plaču. Ipak se na neki najprimitivniji način promovišu neke vrednosti. Za razliku od ovoga što se... Za razliku od ovoga. Tako da ne bih to poredio. To je samo ono, žali Bože, para. Ali opet i te pare dobiju neki ljudi kad to snimaju, pa tako da... Nije to opasno. Opasno je ovo što ti gledaš neke starlete, starletane koji ti sad daju, koji su sad neki life coachi, koji ti, mislim, ima puno pravo da daje životne pouke, lekcije. To je opasno. Koji je tvoj sledeći film? Ne znam, ja razmišljam nešto o nekoj vrsti nastavka kengura, onda me takođe imam, ono, zanima me i to sam napisao. Imam sad nešto, radim neka istraživanja, ono, UDBA, DB, 90-te, kako je, ta početak saradnje sa ljudima iz podzemlja, tu temu dobro poznajem, jako me zanima i mislim da nešto, da tu bih možda nešto mogao da uradim, ne znam. Zanimljiva mi je ta priča sa uticajem Rusije, pa Sovjetskog saveza, pa zapadnih sila na našu politiku, na našu politiku bezbednosti, na taj mehanizam u državnoj bezbednosti koji nije promenjen za vreme partizana. Ostoji isti, znači ljudi koji su bili u vrhu srpske bezbednosti 39. su bili 46. Sve su dugo komunisti promenili, to je ostao. Čak pričao na Dario Ivanović, koji je šef beogradske policije, koji je bio osuđen zajedno sa Dražom. S tim što je Draža streljan, a on je trebao da bude streljan, ali nije streljan. Nego odveden je u Vojvodinu i podučavao je sad Titove bezbednjake tome kako se vodi tajna policija, kako se saslušava, kako se iznuđuju iskazi, kako se vratno muči i tako dalje. To bi sve ubacio. A ne znam, kažem ti šta me tu sad zanima, da li bi sad to sve ubacio. S tim bih možda i završio taj deo internetu. S tim sam počeo i ti se završio. A imam još jedno pitanje, to za internet. Završimo li ti internet? Ne, da, završim tu temu internetu. To sam takođe čuo na YouTube-u za vreme korone. Jedan od najbizarnijih i najslađih mi je da je
da je John Lennon sin Draže Mihajlovića. To sam čuo zaput u živoj emisiji. Jer postoji neka sličnost i naočare. I da je Lennon nosio one naočare zbog Draže. To da nema interneta, to ne bih čuo nikad. Znači, na internetu mogu da se čuju i pametne stvari, mogu da se čuje i naučna fantastika. Da, da, da. Sad, jedno što je ovaj rođen 47, ali nema veze, tu malo remeti ovaj... A kako se osjećaš kao, recimo, doktor koji je napisao recept za ljubav? To sam ja napisao iz muke, ono, nisam ja to napisao, mi uopšte nije bilo zabavno kad sam to pisao. Tad sam ja imao neku nesrećnu, neka je patnja bila u igri. I to sam napisao iz oče, ali opet sam se potrudio tu da ne sažaljavam sebe, nego da izađem na neki vedar način iz toga, pa sam zato napisao. Ali kad sam seo to da pišem, ja sećam da sam pisao taj scenarij, ja sam bio... To je ljubavne muke, problemi, patnje, nesanice, u takvom... Mislim, u principu se iz muke piše, ljubavne pesme, ljubavne... Ti ne pišeš kad si zaljubljen. Kad se zaljubim, baš ne briga za pisanje, hoćeš da se držiš za ruke, da se ljubiš, da uživaš. E, kad si ostavljen, onda ti treba pero, gitara ili ne znam šta. Nastoji najbolje pesme, najviše dela. Pa naravno, bez muke nema nauke, ono. Pa baš taj insert, recimo, mlađe generacije, ti to je imponuje kada vidiš na YouTube-u, kada spajaju, recimo, insert iz tvog filma sa nekim političkim, recimo, ličnošću i... Da, to mi je prije. Pa rekao sam ti da to ja smatram ono... Uspehom najvećim. Tako je najvećim da to. I to što se bavim poslom koju volim, to u stvari možda najveći uspeh. A to mi je najveće priznanje, to što si ti sad malo pripomenula. I to me čini srećnim. Imao si ideju za muzej na Novom Beogradu. Šta se s tim dešava? Da. To je moja stara, to je moja ono tema, večna. Znaš kako, niko nije prorok u svom selu, ono. Mene su, recimo, pošto je Kengur je trebalo da se dešava na ovom Beogradu u scenariju, ja sam to bio bioskop Fontana, Merkator i Blokovi, ali sticam okolnosti, snimljen na Voždovcu. Čak i Raša Andrić koji je režirao je odrast u 45. roku, ali sticam okolo stvari snimljene tamo i neka je tako valjda i trebalo. I još tada dok sam to pisao, rodila mi se ideja kako bi bilo divno imati muzej gde se nalaze te neki iz tih kako je nastao Novi Beograd, te lopate, barake, barijaci, radne akcije i ono što je bilo pre toga, ono što sam pomenuo u tome šta je bio Novi Beograd pre Drugog svetskog rata. I uvek sam imao ideju da to bude onaj restoran na Genevskoj koji je decenijama prazan. To je neko akcionarsko društvo, neka je tužba, Geneks. To stoji jedan veličanstven prostor, stoji decenijama prazan, a mislim da bi to bila fantastična lokacija za muzej Novog Beograda. I simbolička, i možeš zamisliš onu perspektivu kako odatle izgleda Beograd. Ja sam stupeo kad sam snimao 7.5, poslednji kadar, ali nisam bio u tom restoranu, bio sam pored. I nekako mi se čini kad bih sad mogao da bih tako volao da provedem starost, da sam kustos u muzeju Novog Beograda i da socijalno istraž. Pa ko zna? Mislim da je to ideja koja je vrlo ostvarila, to sam ti rekao malo pre, niko nije prorok u svom selu. Mene su, dakle, zbog Kengura zvali na proslave dana opštine Voždovac, iako nisam s Voždovaca nikad tamo nisam ni živeo, a recimo na opštini Novi Beograd ne. I pokušavao sam na sastancima dva ili tri puta sa predsednice opštine Novi Beograd tu priču o muzeju Novi Beograd, to uvek bude divno na sastanku i više se sledeći susret ne desi. Mislim da su oni opterećeni nekim drugim stvarima, ne tim idealima, nego da se bave
da su u materijalnom svetu. Mislim da to, daj Bože da se ja varam, ali mislim da to ne može ni da potekne od opštine. Mislim da to može, ako se desi, da će se to desiti tako što će tu biti neko, neki novobeograđani, neki Blokovac, neko iz paviljona i fontane koji je uspeo u svetu i koji bi kao mecena to uradio. A od ovih u državu, u opštinu se ni malo ne uzda, misli da oni tu dolaze iz drugih pobuda. Da li imaš neku poruku za kraj? Možda banalno zvuči, ali to je pitanje koje uvijek se postavlja. Imam jednog prijatelja koji živi na Savi i piše neke, uglavnom se preko SMS-ova izražava i ima svoju rubriku koja se zove Na Savi Čuprija. I on ima jednu rečenicu koju sam ja stavio na kraju filma. Na kraju filma Vikend sa Ćaletom. Ako je glasi da na kraju sve uvek bude u redu. A ako nije u redu, to znači da još nije kraj. Eto, neka to bude za kraj. Hvala na ovom divnom razgovoru. Postoji možda nešto što te još nisam pitala, a ne. Hteo si da kažeš. Ja mislim da smo baš pričali lepo, zanimljivo i da si neke mnoge stvari rekao koje nisi pre izneo nigde. Hvala još jednom, dragi gledoci, ovo je bio Miroslav Momčilović, naš poznati reditelj, a vi nastavite i dalje da nas pratite. Prijetno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.